Pozdrav dragi ljudi, nadam se da ste mi svi dobro. Evo da vam se ovako javim s jednim kratkim videom. Ako se sjećate, možda u prethodnom videu sam vam bila spomenula da sam se prehladila, da mi je prešla temperatura od Stefana, Ilijane i Filipa. Vjerujte mi da me ta temperatura držala nekih 7 dana. Evo napokon sam ozdravila i sada Filip i ja, dok su Stefan i Ilijana u školi, završavamo te neke, da kažem, obaveze u posljednji čas pred put. Uglavnom, gledala sam neke vaše komentare i bio je komentar za školu, kako je moguće da deca mogu da odsustvuju od škole 2 mjeseca. Pa ne znam, ovdje u Australiji je meni to nekako sve prilično jednostavno. I već sam vam govorila i prije da su deca bar... Ono što ja mogu da primetim, Ilijana je prvi razred, ona ima 6 godina, Stefan je drugi razred, on ima 7 godina. Prilično je opušteno u školi i deca su tako i opuštena i srećna i ne znam, onako sve im je lagano. Kad se ja setim kako je nama bilo, ali dobro, vidjet ćemo, kao što sam rekla, tek su prvi i drugi razred, vidjet ćemo kasnije kako bude išlo. Uglavnom, za sada, ono što mogu da primetim je da je baš onako i opušteno i lagano i nemaju domaći ni petkom, ni subotom, ni nedeljom i tako. Tako i za ovaj isto odmor, stvarno ništa komplikovano nije bilo, a to sam čula i od nekih drugih porodica koje su išle. Eto, prošle godine znam dosta porodica koje su išle, čak je jedna porodica iz Stefanovog razreda. Išli su 3 mjeseca na put kao oko Australije. I sjećam se, pošto već sam vam to govorila, da ovdje školska godina se sastoji od ta 4 terma, gdje je svaki term od možda 8 do 10 nedelja i onda imaju 2 nedelje raspusta. Znači, ima taj term od januara do aprila, tih nekih 90 nedelja i onda imaju 2 nedelje raspusta. I onda opet imaju, kao što je, to je sad kao drugi term, imaju sad od aprila do juna 8-9 nedelja, 10, ne znam tačno koliko, i onda opet 2 nedelje raspusta, to je kao zimski raspust, i onda im je kasnije raspust u septembru 2 nedelje, to je kao proletnji, i onda, ili prolećni, počela sam da pričam kao Dragan, i onda imaju raspust negdje od 20. decembra do 30. januara, nekih mjesec i po dana, to im je taj kao letnji raspust i to je to. Tako da, ovdje stvarno nije problem ako hoćete da idete negdje na odmor, da uzmete tako taj jedan ceo term, kao što su uradili ovi neki iz Stefanove škole, jedna porodica. Ja sam jednostavno poslala mail školi da ih obavestim da Stefan i Ilijana neće ići u školu u tom i tom periodu. I oni su mi samo odgovorili: Ivana, hvala što si nas obavestila, obavestit ćemo njihove učiteljice. Iako sam ja pre toga poslala, možda nekih 15-20 minuta ranije, poslala i njihovim učiteljicama mail i objasnila, i još sam ja njima i spomenula to pre par mjeseci isto da ćemo ići. Tako da, eto, to je bilo to. Ništa posebno. E sada, poenta jeste što mi kada dođemo u Srbiju, one će morati da rade nešto. Tako da, mi ćemo imati jedan onako kofer jedne srednje veličine, gdje smo, nisam još spakovala, ali spakovat ću sve te neke njihove knjige. Jer dok smo mi tamo, oni će morati da uče. Dobili su... Za čitanje imaju šta čitaju, moraju svaki dan da čitaju 10 minuta, to im je obavezno. Za pisanje će morati da pišu svaki dan šta su radili u toku tog dana, kao da vode to neki dnevnik gdje su bili, šta su radili. I imaju matematiku, nešto smo dobili kao onako na papirima, morat ću to da odštampam, a ima i nešto kao online da se ulogujemo i nešto, i to će morati da rade. Tako da su te 3 stavke, čitanje, pisanje i matematika, to je obavezno.
I ono što ću ja dodatno još da uradim jeste, pošto oni svake nedelje imaju domaći, od ponedeljka do četvrtka rade domaći, svaki dan isti domaći, zamolit ću dve mame s kojima sam dobra iz njihovog razreda da mi svakog ponedeljka pošalju domaći, pa eto, bar da urade. Ne moraju svih 4 dana, ali bar eto 2-3 dana da urade, čisto da budu u toku sa domaćim i tako. Eto, tako da ćemo mi dok smo tamo morati da radimo i da učimo. Kako će to izgledati, ja ne znam, jer ja kad se setim kad sam ja bila na raspustu ili kad smo negde na odmoru, ko još uči? Samo onaj ko mora. Ali, mislim, meni učiteljica napisala poruku, pošto njih dve su mi poslale mail, kao u jedan mail obe, napisali su mi, eto, bilo bi poželjno da kad se vratimo donesemo te sveske, pošto su nam već poslale sveske, oni su nama čak i sveske dali, razne sveske da mogu da pišu. Mislim, poželjno jeste, e sad, ako se desi kojim slučajem da mi to sve ne odradimo kako treba, verujem da će se to kasnije odraziti na taj njihov izveštaj, taj report, jer ovde u osnovnoj školi ne postoje ocene, nego imaju dva ta izveštaja. Ne znam, sad ne mogu da se setim da li je jedan na kraju tog prvog terma, a drugi na kraju trećeg ili tako četvrti. Ne mogu tačno da se setim, zaboravila sam. Verovatno će se to možda odraziti, mada ono što sam stvarno čula od ovih naših prijatelja koji su isto išli, da to nekako deca sve onako nadoknade. Tako da vidjet ćemo. Eto, vidjet ćemo šta će biti. Ja ću se stvarno truditi da budemo nekako u toku sa svim tim njihovim dešavanjima iz škole, da odradimo što možemo, da ne bi se kasnije desilo, eto, da možda zaostaju, ali mislim da do toga neće doći i ja ću se potruditi. Ja sam inače uvek bila. Morala sam da učim, tako da kod mene to mora onako lepo da ide, da se to sve lepo odradi. Ništa, eto, nadam se da ćemo to uspjeti da odradimo i vidjet ćemo. U svakom slučaju, kao što sam rekla, kod njih u školi nije ništa komplikovano i mislim da ćemo to lepo rešiti i uglavnom vidjet ćemo. To bi bilo to za ovaj video. Malo sam vam nešto snimila, malo sam vam nešto odgovorila. Filip, ja idemo kući. Ovaj deo koji ste gledali jeste, jedan deo je Kremburn, drugi deo je Narevaren, ja mislim South, tako mi to zovemo. I sad ja polako idem kući i tako sam htjela još da vam snimam i da se vozim. Međutim, desilo mi se dok sam vozila da odjedno mi se na telefonu pojavilo kao bukvalno da je telefon mnogo vruć i da kamera ne može da radi, da mora da se isključi. I onda se samo onako, kamera se isključila i kada sam posle par minuta uzela telefon, baš je bio vruć. Tako da nisam uspjela da vam snimim ovaj deo kod nas. Jedni prelepi hrastovi s jedne i s druge strane, baš su onako prelepi. Nisam to uspjela da snimim, ali bit će prilike, snimit ću to nekom drugom prilikom. Eto, ništa dragi moji, ja vas sad pozdravljam, verovali ili ne, kod mene će sad evo subota, ponoć. Idem da završim još šta imam i idem da spavam. Sutra je nedelja, imamo 2 rođendana, tako da smo sutra bukvalno od 11 do 5, a verovatno i 6, dok dođemo kući. Deca i ja nećemo biti kod kuće. I eto, malo smo se ispričali i to je to. Za sve vas koji mi pišete da li ću snimati kad odem u Srbiju, verujem da hoću. Ne verujem, nego stvarno potrudit ću se, eto, i potrudit ću se da vam snimim i taj put, vidjet ćemo kako će ići. I danas smo isto išli, danas smo ceo dan išli, imali smo jutros utakmicu, pošto Stefan trenira košarku, pa smo imali utakmicu, pa smo posle toga išli kod babi i dede i onda smo išli u jedan shopping centar da kupimo
nekih par sitnica, pa smo poslije toga došli kući, ručali, pa smo išli u drugi shopping centar da se Stefan i Filip šišaju, još da kupimo par sitnica i isto smo došli kući, bilo je nekad 5:30, tako da smo baš ovih dana onako zauzeti. Ali dobro, još malo pa krećemo. I tako, ništa, šaljem vam veliki pozdrav, uživajte. I da, još sam htjela nešto da kažem. Za moj video, za one savete koje sam kao snimala, drugarica mi je poslala poruku zašto nisam snimila video za savete, za emotivne odnose, pošto sam njoj tako pričala o tome. I onda kad sam spomenula Draganu, kaže Dragan, ja to ne bih uopšte snimao, ali možda vam snimim i to, ima tako nekih par zanimljivih savjeta, možda vam snimim to pre nego što krenemo, ako stignem. Eto, sad vas pozdravljam, ovdje će mi se ugasiti telefon i ništa od hrastova, ali nema veze. Ljubim vas sve i čujemo se uskoro. Ćao!